Ljudi moji, upravo sam skonto nešto fenomenalno, a to je novi cheat. Znači, novo cheatovanje u Build Battle izazovu. Sa čim i kako? E pa ukratko, sa ovim, znači, barijerama. Bukvalno ću da napravim kuću koja se neće ni da vidi. I mislim da će da bude fenomenalno i Impe ima da se iznenadi. A vi lajkujte svi ovaj video i lupte taj subscribe. Po Impe, Roki, jesi li spreman danas za novi Build Battle izazov? Šta ti je, šta sjeo? Jesam, evo sjeo. Da odmorim prije nego što krenem. Postani bolan kako, jesam pa sjede. Pa ljudi moji, ovo nema negdje, a vi dole u komentarima brzo saberte koliko je 403 puta 39. Znači, svako ko zna tačan odgovor, nek napiše brzo dole u komentarima i lupte taj sub, znači to jeste subscribe. Impe, Međede, ej, Šunju. Pa budi se, šta te uspava? Ljudi moji, izvinite, molim vas, ovaj se uspavo, razumijete? Uglavnom, znači, slušaj me danas, Impe, ovako šta radimo. Radimo, jel tako, novi Build Battle izazov, ali u pitanju je slobodna tema. Znači, ono, ljudi realno to najviše vole, tako da, braću, ukoliko imate neku konkretnu temu, slobodno nam predlažite dole u komentarima i mi ćemo da snimimo. A tvoja strana će da bude ova desna, moja će da bude ova lijeva, pa mi možemo da krenemo. Tako je, Siri, ovo ono, reci joj 15 minuta i to ti je to. Please start the timer of 15 minutes. Ajde. 15 minutes starting now. Dobro, super. E sad ljudi moji, znači koji ću ja blokove da koristim. Osim ovog, znači bloka, koristit ću i ovo. I mislim da će to da bude fenomenalno. Znači prvu i osnovnu stvar koju radim je upravo ta. Šta li ti radiš? Mene baš zanima, iskreno. Čekajte ovako ljudi, samo prilike da ja vidim. Ma što bolam da šuti, Međe, da jedan međetski, znači dobro. Ovdje ćemo ovako, ništa, onda ćemo da idemo od prilike 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Možda će to biti dovoljno, ajde ovako ćemo od prilike. I dole ćemo da idemo, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobar. Šta ti gradiš i praviš, Buraz, ako nije tajna? Evo još ne znam, evo još iskreno ne znam. E sad ljudi, kad sam dobio ovo, vidite, možda bi zapravo ne veze. Znači sad ću prvo da napravim ovo što bi trebalo, razumijete, da bude tu. Dobro, iskreno se nadam, Impe, da će ovo kod mene da ispadne dobro. Ako ne ispadne, ja se nadam da neće. Ti se nadaš da neće, dobro, e vidite ljudi, znači trebao sam ja ovo bukvalno za još ovoliku da proširim. Znači 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dobro, nema problema. Samo to je ti ovo, Impe, polako, ovako. Lagano. Znaš, pravim nešto baš opušteno. Opušteno, Bura. I ja iskreno. Znači, ja iskreno. Nadam se, ljuta ću vam se ovo dopad, zato što se meni već dopada. Pa pogledajte vi šta sam ja uveć uradio, Bura. Zna, šta će ba dopada? Ma šuti, Bura. 1, 2, 3, dobro. Znači, ovdje ćemo 1, 2, dobro. I ovdje ćemo, aha, znam šta je greška. Nuske Riki, znači bomba. Ništa brate, ja gradim, pravim, eto, ja gradim, pravim, znači ima da bude perfektno. Znači, sad ljudi moji, obratite pažnju, ovdje bi trebalo, znači, zanimljivo, joj Impe, kako se zove, čekaj, aha, dobro, sad znam, ništa, sve u redu ljudi, ajmo ovako. Ovo ćemo bomba, ovo ćemo da vidimo, ma da, odlično ovo izgleda, ja barem mislim, vi dole u komentarima napišite šta vi mislite. Ovo, me se nisam nadao. Dobro, čemu Burac? Čemu te nisam nadao? Znam, ništa, moja greška. Šta je bilo? Ma šut zaboravi, dobro, pričaj mamin. Ma, nešto sam htio postaviti, ali nisam uspio, evo sad sam uspio. Aha, dobro, sam da znaš, nema gledanja, Burac, ako budeš gledao Impe. Nogom u glavi što udar. Pogledu. Znači nemoj da ti je palo nema vremena za gledanje, jesi ti normalno? Nemaš sve, pa to je bitno, to je najbitnije, jel tako ljudi moji, tako je. E sad, znači ovdje ćemo ovako joj ima da bude, e, a ćeš mi reći šta gradiš, šta praviš? Brate, nemoj me nervirat, pusti me, ne pitam ja tebe šta praviš. Pa možeš me pitat, pa dede ljudi znaju majmun. Pa ne ide mi nešto kad treba trenutno, pa nemoj da me sad pitaš, pusti me. Dobro, ljudi, nažalost, ne iste saznat šta Impe pravi dok ne završi. Znači, ajmo ovako da vidimo sad ove stubove. Ovo je 2, 3, 4, 5, 6. Ja kontam da je dovoljna visina ovih stubova po 6 komada. Nekako, barem mislim da valja. Možda jeste, možda i nije. Pa dobro, može bitni, a može i ne bitni, jel tako? Jel tako, ja. Samo reci, manja, nije tako, majmune, jedan. Či dobro, nije pa nije tako, normalno da nije tako. E sad ljudi moji, šta radimo, znači obratite pažnju. Ovo ćemo ovdje definitivno da zatvorimo, ovo mi ne treba. Znači, samo ovo ovako dobro, odlično. E sad idemo dalje, Buraz, iskreno da ti budem, ja sam zadovoljan šta sam za sad napravio. Jel?
Ja. E sad, ovo ljudi moji obrate pažnju. Bam, šta je ovo ništa? Jođo! A? Ne govorim tem šut. Koga ti, šta pričaš ti? Ma nešto na ovom, ljudi, sad ništa ne vidite trenutno, ali ne vezi. Dobro, sad ćete da progledate, znači sad ću ja da progledam konačno, super. E, to je već... Joj, buraz, znači ti svjesta ništa ja radim i pravim i... Halo. Aj, baš me drago, baš me drago. Baš ti je drago, dobro. Niti nisi svjestan šta ja radim. Dobro, vidjet ćemo, znači idimo odmah, ljudi moji, ovako, čekajte. Aha, može ovo, može ovako, bomba i dole ćemo isto. Znači sve ćemo ovako, čekajte samo sekund. Ovdje ćemo ovo, ako me razumijete, i onda ćemo ovdje ovo i bukvalno ćemo ovako, bam, mada, to je to, bomba ovo izgleda, trenutno je ovako kako je. E sad, znači kako stojimo s vremenom, brate? Još, brate, 10 minuta. Bomba, iskreno ljudi moji, bomba, iz kojeg razloga, obratite sad pažnju, šta radimo, šta pravimo. Znači ovdje sad idemo sa ovim kao nekim polcama, ja već buraz radim interijer, halo. Interijer! Pa ja mislim ono radim na tome, razumiješ? Dobro ide, ja znači preko. Dobro, pa vidjet ćemo da li mi dobro ide, da ti budem iskren. Znači ono nije loše, ali nije ništa Porsche, tako je. Mhm, odlično, evo ovdje ćemo možda ovako za blok kao jedan veći da napravimo. Može. E sad šta bi mogli, kako bi mogli sad ljudi moji. Znači ovdje ćemo isto ovako. Kao i na ovoj ovamo strani što sam uradio. Vidje ovo, ajde, to Rocky. Dobar, i sad bi realno mogu i ljudi moji već da krenim sa ovim kao nekim ukrašavanjem. Dobro, ovo sam riješio. Mislim, vidiš sad sve. Šta se riješio, brate moj? Halo? Da, pričam, govori. To sam riješio. To se riješio. Dobro, sad idemo na furnace. Ovo ćemo, vidi ko je došao. Dobro. Odlično, znači ljudi, za sad je ovo bomba. Iskreno, buraz, ja da koristim i ove blokove ove koje nemamo u Minecraftu. Mislim, dobro. Ove vidiš to stolice i ove za zancije. Ja neću. Ti nećeš, dobro, pošteno, bro. Pošteno. Kako se zove ono što na onaj cauldron? E tako se zove. Aha, dobro. Dobro, e sad ljudi moji, idemo dalje, dome dalje. Znači ovo moram na brzinu da završim kako bi kasnije sve stigo. Ako me razumijete, treba mi trapdoor. Ali trapdoor koji bi mogao, i možda čak ovaj da uzmem trapdoor. Znači ovo nije ljudi moji, ovaj regularni, u regularnom Minecraftu trapdoor, a realno dobro izgleda. I možda da ovdje isto tako postavim jedan lantern, čisto kako bi se malo bolje vidjelo. Mada sad imam u planu, ovdje bi mogao da napravim, znači sad ćete da vidite šta. Tačno, znači, bukvalno Impe, po prvi put pravim, mislim, ja mislim da po prvi put pravim u ovom kao serijalu Build Battle izazovu Nether Portal, Rocky. Nether Portal? Da, pa ono, čisto malo ljepše da izgleda ovo, ono, razumiješ? Ja. Ono, da malo to uljudim, što se kaže. Da mu ga da. Ovdje će, bravo, šta? Prava riječ, Ma nije prava riječ, šuti. Aha, čekajte sekund, ljudi. Znači, samo sekund, ovo ovako, ne ovo. Nego bi trebao zapravo ovo da napravim, bravo. I ovo realno lijepo izgleda, mada mi se ne sviđa što mi se ovo tu vidi. Tako da možda iz tog razloga ovako napravim. Znači nek bude malo veći kao ovaj Nether portal, ne problema. I ovo ćemo ovako znak da uradimo. Znak mi, trebaš one. Znak, joj, šta ja radim, koji? Pa ja nisam normalan. Koji znak, šta, ne kontam. Sign. Aha, pa šta gradiš ti, tačno? Bro. Kamp. A kamp, dobro, mislim da je realno dobra ideja, dobro. Znači moram sad pasti ljudi da ne uđem ovdje slučajno. Do sad nismo pravi, pa kontačno, hajde. Da, možeš. E, dobro, znači sad je ovaj Nether portal realno ovo osvijetio, tako da i ovdje mogu dodati ovdje kao neke stvarčice. Idemo dalje, znači, sljedeća stvar, čekajte da još malo osvijetlimo, čisto reda radi. Ovako, možda, bukvalno ovaj čošak ovdje, bravo. Vidi. Odlično. Alo Rocky, odlično, dobro. Zanimljivo, sviđa. Ovako mi se, sad ovdje postavi ovo, ma to je to bomba. I ovo ćemo isto tako da popravimo. Sviđa s druge strane, kako, bukvalno isto. Radi, ja ozbiljno boraz. Ja se nadam, vrate moj, da ćeš ti biti zadovoljan sa ovim kad vidiš šta sam ja napravio. Eto, ono isto. Vjerojatno neću, ali nema veze. Dobro, ne veze, prozivaj majmune, nema problema, ne ljutim se ja. E sad s ove strane ljudi moji šta bi mogu, pa mogu možda ovako kao neki chest i mogu bi možda crafting table da postavim ili karpet, ne imam bolju stvar. Karpet treba. Bravo, treba karpet. Mi karpet. Bravo. Ne smiješ zaboraviti, ne govorim tebi. Ma dobro, ja govorim sam sebi, međe da jedan.
Ajmo ovo da postavimo čisto kako to malo bolje izgledalo. Iskreno ljudi, nije loše za sad, mada ovdje mi iskreno se ovo toliko i ne sviđa, ali vidjet ćemo šta ćemo još i kako ćemo tu. Možda bi mogu da dodam bijeli. Sad, kako se zove, kako se zove brate, nije, čekaj, a. Ne znam kako se zove. Ma, aha, pot, dobro. Kako se zove ono obura za koji, ono, na farmi što bude? Na farmi aha, što bude. Aha, komposter. Aha, dobro, odlično. Super, ovo ćemo ovako, ljudi moji, da ukrasimo. Mislim da lijepo izgleda. S tim da bi ovdje ovako jedan kao manje čisto iz fazona. Tu u sredu neka dođe možda, pa šta ja znam, ovdje će da bude izlaz taj kao, razumijete, znači tu će da bude izlaz, ali šta ću sad da uradim, obratite pažnju, uzet ćemo ovo i uzet ćemo ovo, bam, pogledajte vi samo kako ovo dobro izgleda. Joj, šta li ti radiš? A nisi ti meni na kraju ni rekao šta radiš? Pa nisam rekao, jesi ti meni rekao? Pa jesam. Jes, ali sad si mi rekao. Ne. Ja radim kuću, Buraz. Šta je bilo? Šta je im? Šta moja graška? Šta je bilo, brate? Dobro, malo sam zeznuo stvar, ali dobro. Zeznuo si malo stvar, dobro. A malo, dobro. Nije pun. Znači, ljudi moji, sad moramo da vidimo ovako, znači, koju ćemo kuhinju da koristimo. Možda bukvalno sve od ovog, na ovaj fazon da ide. E, realno ovo se fino uklapa, tako da mislim da je ovo bomba. Samo da još napravimo ovdje pravilan raspored, a gore ćemo da napravimo ovo. Stavno samo sekund. Acacija, tako. Ne valja ovaj. Ovo, da vidimo. Još 5 minuta, dobro. Nemoj lagat, brate moj. Što? Buraz, iskreno malo. Nije malo, brate. Misliš da nije malo? Nije. Brate moj, ja gubim ovdje vremena dosta na ove stvari dok ja nađem ovo što treba. Ajde da vidimo, može li ovo, ne može ovo, ljudi. Čekajte, samo sekund, ljudi. Ne, pa to je to, kad trebaš, razumiješ da nađeš nešto. Ja se baš koncentrisu. Ma brate, ništa mi ne govori. Vidi ovo. E, pa može ovaj. Ovaj se realno lijepo uklapa. Super, ali možda da podignemo ovako za blok više. Onda ću vidjeti ovog majmuna prepada mi, ja rekao ovaj dođe. Dobro, e onda ćemo uzeti, ljudi moji, ovo. Znači čisto da tu kao ima taj neki kao detalj. I možda sugar na svega, jedan. Mislim ono, na sve ovo da postavimo cactus ovako nešto. Cactus jedan. Cactus, aha. Dobro. Dobro, e, dobro izgleda kuhinja, ljudi, iskreno. Dobro izgleda, s tim da bolje bilo možda da je tu pecica, ali ne veze. Ovdje ćemo, ima pecica ova mola, kakva je takva je, a ovdje ćemo da stavimo ove regularne kao stvari iz Minecrafta. Bravo, onda ćemo uzeti jedan barrel. Oj, vidite, ja ovdje gore mogu barrele da postavim. Dobro. Op, vidi ovo. Ajde, ovako, bomba, realno baš dobro izgleda. Ovdje isto možda kroz sredinu ovako. Onda tu isto, bravo. Sad ćemo mi ovo, ljudi moji, da napravimo. Sad ste da vidite sve. Pješ majmune, ja nemoj mi ovdje se gulaš, kuha sam da znaš. Dobro. Sam polako ti, Buraz. E, uj, brate, ja sam i sef postavio ovdje. Čuj. Brate moj, sef, ja, tako dobro, je, tako je. E, ovdje ćemo, ljudi moji, pazite sad ovo što ćemo da uradimo. Znači, ovdje ćemo ovo. Dobar, znači ajmo ovako, pa ćemo ovo i onda ćemo ovdje, pa šta ja znam, može ovako ovo i postavit ćemo čisto, ajde nek bude malo svjetlije, postavit ćemo evo ovaj armor, bomba, ja sad, baš, Buraz, ja baš radim na ovim nekim kao detaljima ovo ono, evo ovdje na drugoj strani šta bi mogao doći, mogao bi doći TV neki. Da, definitivno TV, sam da vidimo koji je najbolji. 3, 4. TV, da li ovaj valja? Još jedan mi treba. E, realno ovaj nije loš, ljudi. Ovaj nije loš, ali nije to. Tako dajmo da vidimo još koji ima. 4, pa nemam pojma, ide ovaj životom. Onda ćemo uzeti ove slebove. Postavit ćemo tu čisto kao da ima neki stalak. I sad idemo, znači, na interijer. Kako tebi ide, Buraz? Zadovoljno? Fantastično, prezadovoljno. Fantastično, jel. To je bitno, to je bitno, Rocky. Bježi majmune jedan! Joj, Buraz, ali meni smita ovaj iz nedera. Ne možeš vjerovat. Čuj. Dobro. Ovdje. Pa pazite ovako, realno mogu bi ovdje kao ugaonu da napravim. I onda na sve to ide kao ovaj mali stolić. Ma da, bomba. E, sad idemo sljedeća stvar. Kako stojimo s vremenom, brate? S vremenom još 2 minute. Nemoj lagat. Jel problem da ako ne bi stiglo slučajno? Da produžimo barem za još 2, ako ne bi stigli. Pa eto, nije problem. Ljudi, ja sam ovo zamislio malo drugačije, ali ne veze.
Ovako, ovako, ovdje ćemo ovo da postavimo i sad ćemo kao tu vodu da spustimo. Bomba, a realno malo mi fali ovo kao, razumijete, zelenila ovdje, tako da mislim da ne bi bila loša opcija i kad bi ovako nešto dodao. I sad na sve to idemo karpet neki. Dobro, item frame, ovaj... ovi detalji, ovo mi se baš sviđa. Da. Da, ne znam tačno o kojim detaljima pričaš, ali dobro, dobro, bitno je da se tebi sviđa, brat, razumijem. Znači, ti baš ako misliš da je dobro, onda je dobro, kontaž. Predobro, vidit ću. E, to je bitno. I ovdje ćemo ovaj kao detalj. Realno, ljudi, mislim da dobro izgleda, čisto reda radi. Realno, kako je na brzinu, nije loše. S obzirom, mislim, ono, s tim da ovo može još dosta bolje, ljudi moji. Ovdje ćemo da postavimo još jedan enter. Upalit ćemo ovaj TV i to je manje više to što se ovog tiče. I evo možda i nije roti. Čekaj, gdje sam ja ono? Aaaa, pa vidite li vi, braća moja, ovo. Znači, tu je mali problem, ali ne veze. Možda je zapravo bolje da se ovo ovdje napravi. Ekstra. Znači, sad idemo na ovo glavno, braća moja, ako me razumijete. Bomba, super. E, sad idemo leder. Merdem, nećemo ovdje ovdje regularni, tako je, dogore, superiška. Sad će vjerojatno da zvoni uskoro, evo za 17 sekundi. Nek zvoni, brate, nek zvoni, sam da ja provjerim nešto. Koliko ti reći da hoćeš još? Brate, još fajt, barem, evo, barem 2 minute, eto. Dobro. Jel pošteno? A? Okej, nije problem, nije problem. Sam da vidimo, ljudi moji, samo sekund, ja ovu dobro tu je, to je bitno. Znači, sad ste vidjeti kakvu ideju imam što se ovo tiče. Ovo će da bude tu. Zvonilo je, znači još 2 minute. Dobro, zvonilo je, bro, super. E, sad idemo ovako. Pa idemo ovamo. Znači, kod mene, brate, ja pravim neku, pa ne znam šta, te kuću kao neku, razumijem? Kuću? Znači, kuću, buraz. Realno, ljudi, ne treba meni dugo vremena za ovo, mislim puno vremena, to hoću da kažem, ali mislim da će ovo na kraju da ispadne okej. Nije sad baš nešto najbolje, ali ono, od koga je dobro i za koga je još bolje, vi obavezno dole komentarište da li vam se sviđa ova ideja i da li želite možda još nečeg ovako slično, a realno možemo to da snimimo. Ja pišem water, zamislite. Water, Linten, dobro, e sad ovdje, ljudi, pasta ovo baš je fazon, razumijete, znači ovdje ćemo ovo. Bukvalno, Impe, ima da budeš u fazonu, druže, da li je moguće kad vidiš ovu na prvu, razumijem? Da li je moguće šta si ti radio, 15 minuta, razumijem? Šta si ti radio? E sad ovdje, ljudi, ćemo baš onako, znači baš ćemo onako, ono, ništa da napravimo. U bukvalnom smislu te riječi, dobro sam rekao. Znači, Impe, u mojoj kući, buraz, ima sljedeće. Imaš, brate moj, 2 stolice i 100. I to ti je to. Dobro. I dobro, to je to. To je to, bro. Imaš 3 prozora. Znači, to je to što se tiče moje kuće. Dobro, ljudi, e sad pasite ovo, ali zato, ovdje je cirkus roki, ništa, Impe. Buraz, ja sam bukvalno završio i mogu ti reći da sam zadovoljno. Čekaj sekund. Aha, dobro, dobro. Polako ti. Polako, ajde, ja ću tamo još neke detalje da ovako dodam, ljudi. Možda zapravo ajde ovo sam završim i to je to. Nintag, i ovo možda namjerno ostaviti otvoreno fazon, ljudi, a? Šta mislite? Jel ono, aha, mislim da znam sam. Šta mislite ovaj kao fazon, ali uzeti ovi kao bookshelfove. Sa ovim. E, može, ovaj kao neki malo i prazni bookshelf. I to ćemo isto da uradimo i ovdje gore. Eto, super. Ja završio, pa završio, ti brat. Čekaj ovako, brat. Ajde, slušaj, ajde ti kod mene prvo, ajde ti kod mene prvo. Dobro, evo izašao, super. Ajde, eto me, vrati. Ljudi moji, ja sam zadovoljan, iskreno. Ohohoho, buraz, iskreno, lijepo ti ozdr... Pa, brate, ovo super izgleda, iskreno. Ja, vidi ovdje što... Ooo, vidi ovog Rokija! Pa, gdje si Roki, gledaj Rokija na ražnju! Ovo, ovdje ti je gulač, sam da znaš. Impe, kada će biti ovo gotovo, buraz, ja sam ugladnio nešto. A? Traja još malo, traja još par. Dobro. Oj, šta je ovo? Vidi gulaš, a Roki, vidi gulaš. Impe, izgleda da si malo više ovdje ubacio neke paprike, meni se čini. Pa, jes, ljuto malo. Ljuto, za oči ujeda, buraz. E, iskreno. Ne znam, šta kažeš, a? Iskreno, brat. Jel me zezaš ti vi kako si napravio ovo sa ovim kao čudom? Ja, dole konj. Dole se spakovo, jel? Drugačije nije moglo, ja. Jel, baš dobro izgleda. Ljudi, iznenadio me svaka čast. E, slušaj, za temu, ajde da kažemo, osmica. Ali za ovo što si napravio, desetka. Pa do sad nismo vradili kamp, pa nismo, 100%. Ljudi, ocijenite dole u komentarima kako ovo izgleda.
Ne, e, nema šta. Ajde vidimo, šta tvoje? Buras. Gledaj, kod mene udare mi gdje. Pa jesi li ti normalan? Šta je, Buras? Pa jesi li ti normalan, Demir? Šta je, Milo? Pa si radio 15 minuta, još ti trebalo 2 minute. Pa šta sam ti ja rekao da ćeš reći ti? Jaoj, če si izašao, konjino? Ma vrati se vamo, nisi vidio, nisi ušao u kuću, Impe. Kako vam pa, kuću, jesi pa, imala? Ovo je kuća, Buras, ajde, brat se, sad ćete vidjeti. Daj, ma, druže, pa ti mene vam. Zezaš 17 minuta. Buras, ajde, dođi vam, dođi, ajde, uđi ovdje. Šta je ovo? Uđi. Vidio, iz prvi si ubao, brate, jel moguće ovo, brate? Šta je ovo, ovo što? Kako si iz prvi ubao? Kako si iz prvi ubao, brate, majke? Vidio ovo! Vidim blokove, kuća, ali ne vidim blokove. Pa ja, kuća od nevidljivih blokova, Buras. Kuća od nevidljivih, i ti ja, si ovo pravio! Al dođi vam, Impe! Tu sam pravio, dođi vam. Uć, pazi ovu. Buras. Buras, gledaj bunkera ovdje. Gledaj bunkera, gledaj ovo, a! Gledaj ludila! Svaka čast, Buras, ja se iznenadio, ajde malo rec. Buras, ono na prvu gledaj od ozgo, kako rekao, ček, nema ništa ovdje, ljudi, znači, bukvalno je trava ovo, ono, e, malo, mislim, jesam malo varo, malo sam varo. Čekaj, što je, bac mi barijeru da vidim kako kuća izgleda. Buras, aha, aha, ma ne kuća ko kuća, evo ti. Bac. Eto, eto da vidiš. Ma obična, Buras, viš da možeš izaći kroz plafon. Razumijem. Pa ja mislim, kuća, baš kuća je barijera. A, Buras, pa dobro, kućica je, razumijem, kućica je neka. Ne može, vidi, ja kad bi, da sam vrata ovdje stavio, nevidljiva jest, to je to, ljudi moji, 100% je nevidljiva. Još ima i prozore, da se zna, još ima i prozore, tako da, u suštini, to je to, a vi, ljudi moji, ocijenite ovo dole u komentarima. E, ovo mi se sviđa, ovo je top, znači, portal. A, kao se na brzinu, iskreno sve, znači, dobro je. Jel? Da, da. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste vi uživali, ja sad odam malo gledat ovaj svoje neke videe što sam izbacio od ranije i vi isto ovaj, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Pozdrav, poj!